crne rupe nastaju kada se um ubrza do beskonačnosti. Ebe, čao, Nataša, pesma Tajna izaša, prva si na trendingu, kakvi su utisci? Pa, mislim, moram da kažem da nisam očekivala. Jako sam bila u strahu kada je došao taj trend da se izbaci sve ono što smo radili, zato što sam bila svesna koliko je pesma različita od svega i što sam ja do sada radila, ali i od onog što možemo da čujemo. Ali u biti, samo kada izletiš iz zone komfora, može da se desi neka promjena na bolje. A baš malo pre sam pričala sa tvojim koleginicom Sarom i ona je oduševljena, kaže da dugo nije tako organski zvuk se čuo kod nas. Pa, hvala puno, ja jako baš volim i poštujem sve što ona radi. Iako mi je drago kada tako mlade ovaj kolege imaju reči hvale. Kad sam ja u pitanju, malo je teško da ostanete ono što jeste, a da bude ipak producijski i u svakom smislu sve, kako da kažem, u trendu i moderno. Ali mislim da smo mi stvarno našli meru i da ja zvučim i izgledam onako kako treba da se zvuči, izgleda kada imaš 40 godina, a ipak nekako zadržavaš svoju publiku, ali i dobiješ ovo malo mlađe. A pesma se posvetila svojim sestrama. Koji deo, da kažem, je nekako najviše ti inspirisao na to da iz pesme da im posvetiš to? Pa, ceo proces je nekako zajedničko stvaralaštvo. Između ostalog, sama ona rečenica, koja je inače rečenica iz Crnog bombardera, koju izgovara Dragan Bjelogrlić, sve je simbolično. Sad, to je isto kao kad bi vam ja objašnjavala simboliku 22-22. Mislim, ne mogu to da prepričam, ali je to nešto što obeležava generalno živote nas tri, ali i svih žena koje, da kažem, imaju sličan životni put i osjećaju ono što i ja. Sređivala si sa Draganom Bjelogrlićem, Janicom Dobrom. Kakve utiske nosiš? Pa ne mogu baš da kažem da sam sarađivala sa Draganom Bjelogrlićem, ali sam ga nazvala. Nazvala sam i njega kao i Darka Bajića da pitam za dozvolu da koristim rečenicu. Obojice su bili onako vrlo strogi u startu i rekli su da treba da čuju pesmu. Onda sam im pustila demo snimak i od jednog i od drugog sam dobila dozvolu odmah. Rekla si kako će da si se rasplakala kad si čula pesmu. Kaži mi, da li je to bio presudan trenutak da si znala da je to baš prava pesma za tebe? Moram da ispričam baš istinu o pesmi. Generalno u svojoj karijeri nikada nisam kupila pesmu, da tako kažem, o kojoj nisam prethodno razgovarala, koja se nije stvarala za mene. Znači, nikad nisam sad kao, ej, čula sam pesmu i to je pesma za mene. Ovo je prva pesma koja je izabrala mene, koja nije, da kažem, tipski pisana, ali ja ne mogu da uopšte zamislim da je neko drugi mogao da je otpela, zato što bukvalno kad sam je čula bez i jedne, ja uvek volim da filozofiram i oko teksta, da se mešam i oko muzike i tako puno čeprkam u toku samog procesa nastajanja pesme. Ovo je bilo bez ikakvih zamerki, s tim što sam naravno aranžman radila ponovno. Da li voliš da si mešaš u cijelu koreografiju, spod, da li voliš da si u svim segmentima ti prisutna, pitaš se? Ne volim da se mešam, ali da budem prisutna i da dam, da kažem, svoje sugestije, da, pa, mislim, zato što ljudi često, kako da kažem, svako ko radi svoj segment posla malo zna i da obrezne u tom da ne gleda celokupni projekat, već da malo gleda samo taj svoj deo. Šminkerima je najvažnija šminka, kostimografima da se uvek vidi samo kostim. A ja sam uvek za to da je pesma zvezda i da se uvek radi u interesu pesme i spota, a ne u interesu mene, da li sam ja lepa u kadru, ružno kadru, nego da li taj kadar radi. Tako da sarađujem sa ljudima sa kojima sarađujem puno godina, a uvek onaj neki novi član ekipe je uglavnom jako prijatan i saradljiv i profesionalan, tako da za sad sve lepo funkcioniš. Svi se pitaju kada će se završavamo. Sada se pitaju kada će se ponoviti koncert. Da li možemo da sad ponoviti? Ja se to pitam. Ja bih voljela da sledeći koncert bude posle mog novog albuma, ali i onda kad se natempiram da 6 meseci svog života posvetim spremanju istog, jer taj drugi bi samo mogao da nastavi da živi ako bi nadmašio ovaj prvi, a to nije lak zadatak. Kako je bilo na Zlatiboru? Bio nam je prelep odmor, stvarno, i deca i ja smo bili preko 10 dana, tako da baš nam je prijala planina i obe ćerke su mi skijale, tako da ja sam uživala.
I kaži mi, molim te, da li postoji neka tajna koju si htjela da sačuvaš od medija da nisi uspela? Pa sve što sam htjela da sačuvam, u biti sam uspela. Hvala i vama. Moje su tajne, su tajne, su tajne.